Prosečna ocena opšteg kvaliteta rada škola na nivou Srbije je 2,8. Do kraja ove školske godine završava se prvi petogodišnji ciklus u kojem bi kroz spoljašnju proveru kvaliteta rada trebalo da prođu sve predškolske ustanove, osnovne i srednje škole. Većina škola na teritoriji opštine Stara Pazova prošla je proces eksterne evaluacije prošle godine. Samo jedna škola dobila je dvojku, a dve najvišu ocenu. Četvorku, najvišu ocenu dobila je i tehnička škola u Staroj Pazovi u kojoj je spoljašnje vrednovanje izvršeno u oktobru ove godine. To podrazumeva da u onim kriterijima koji se vrednuju smo ispunili uslove, odnosno dobili smo ocenu 100% ispunjenosti, a ostalo je tu negde preko 75%. Najvažnije od svega da školski razvojni program postoji, da školski plan postoji, da je najveća ocena data za bezbednost, data za nastavu, to su elementi za rukovođenje školom, znači za međuljudske odnose u školi, etos koji je takođe vrlo značajan. Eksterna komisija za evaluaciju obišla je učionice i kabinete u kojima se izvodi nastava, školsku radionicu i učenike na praksi u firmama i kooperativno obrazovanje kao model dualnog obrazovanja takođe je ocenjeno visokom ocenom. Lako je, da kažem, uslovno lako je trgovce uputiti u dualno obrazovanje, pošaljete ga u prodavnicu, tamo mu nešto platite, jako je teško omogućiti nekom za tehničaru za centre upravljanja dualno obrazovanje, jer to zahteva i mašine i vreme i mnogo više veće troškove. Tu smo mi nekako ušli sa tom nekom našom idejom, odnosno pričom koju sprovodimo već 3-4 godine i kažem da je vrlo dobro ocenjena, da učenici jedan deo kod nas radi, jedan deo u firmama i da to na takav način obrazujemo učenike. Što se tiče tog klasičnog ovog dualnog obrazovanja, u Pazovi je jedino trgovac u ekonomskoj školi obuhvaćen tim zanimanjem. Naša trogodišnja zanimanja, automehaničari, mehaničari za grejnu i rashladnu tehniku, su u stvari ovo naše kooperativno obrazovanje. Spoljašnje vrednovanje rada izvršeno je prošlog meseca i u osnovnoj školi Pinki u Staroj Pazovi, koja je prema za sada nezvaničnim informacijama takođe dobila najvišu ocenu. Od 9 osnovnih škola u opštini Stara Pazova još nisu ocenjene dve, Novobanovačka i Čmelik u Staroj Pazovi, predškolska ustanova Poletarac i škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala.